Pozmišljen. Nadam se da ste svi dobro, a da bi tako ostalo, potrebno je da svi ozbiljno shvatimo ovu situaciju u kojoj se nalazimo i da se ne ponašamo kao neko divlje pleme iz prašuma Amazona, već kao civilizovani ljudi. Evo, upravo gledam London i Hyde Park u London, prazni, a danas čegar kamenički vis, čair, puni. Znači, ako neku u ovom gradu voli da se maje i da krsti sokaci, da se lanza, to sam ja, verujte mi. Ako sam se ja izolovao da bi zaštitio starije sugrađane i bolesne, ako ja mogu da se zatvorim ovdje u ova četiri zida i da vodim rovovsku bitku sa još četiri duše, možete i vi, siguran sam u to. Ne slušajte nadri lekare, slušajte isključivo savete struke i ponašajte se u skladu s tim. Vrlo važno, ne terajte decu da igraju Jambi Monopol, jer ni oni vas ne teraju da igrate Bravo Stars i da se jurite s kola u GTA. Znači, svako ima svoju zabavu. Koliko pre svi svoje aktivnosti napolju svedemo na minimum, utoliko pre ćemo opet uživati u ispijanju espresa po baštama kafića, lepim ženama i dečoj graju. Ja sam siguran da nam je to svima primaran cilj. I zato vas molim, skapite kući i nemajte se.